Stari zanat metlarstvo u lajkovačkim krajevima još uvijek živi zahvaljujući vrednim rukama Vračevčana Miodraga Obradovića i njegovog sina Milovana. 88-godišnji Miodrag čak i u penziji privređuje porodičnom poslu i priča nam o svom bogatom iskustvu. A recite nam, odakle ljubav prema ovom poslu? Kako ste uopšte znali da ćete se baviti proizvodnjom metli? Pa od mali nogu, kako sam, što kaže, to je sijano pomalo, pa je onako, tako reći, šaljivo. Počelo i onda vidilo se da je to unosno i zato je i krenulo posle dalje i došlo do ovde dokle je došlo. Da li ste se bavili nečim drugim pre nego što ste počeli sa proizvodnjom metli? A i u poljoprivredu sam radio jednako. To je bilo kao dodatno. Poljoprivreda je bila glavna u to vreme. Kad ste proizveli vašu prvu metlu? 64. po dozvoli sam počeo. A od 69. kao samostalni zanatlije. Jeste li počeli baš iz ove radionice gdje se sad nalazimo? Ma nije, to je pravljeno, to je rađeno more u kući pod šupom, redom. Nije to uopšte. Jeste li tad mogli sami to da radite ili ste imali nekog ko vam je pomagao? Pa bilo je tu radnika u selu, bilo je. Dosta i moglo je, međutim, vreme je došlo tako kako jeste. Radnika nema, selo zaostaje i tako da je. Od čega vi pravite metle? Od sirkove slame i od brezovog granja. I kako ide put od sejanja sirka pa do jedne metle? Pa ide mnogo posla. Jel možete to malo detaljnije da nam opišete? Kada je vrijeme sejanja sirka, da li sami proizvodite? Sejanje sirka u aprilu, početkom maja, tamo kad se sije i kukuruz. Pa onda to raste kao i kukuruz, u jesen se seče, pa se suši na njivi, pa se nosi kući, pa u je veliki posao, pogotovo kad nema naroda. Pa vi sad tu nešto odvajate. Šta odvajate? Odvajamo ko je prva klasa, ko je za unutra, za bude čvršća metla i tako. Kako dalje nastaje proces? Sad kad završite sa tim odvajanjem tog sirka, kako dalje? Onda ide dalje tamo na seču. Pomeri pa onda u stvari na seču iz ove mašine, pa tu ude, onda na seču pomeri, onda se stavlja tamo na mašinu ovu i radi se. Jel sami sejete sirak ili kupujete sirovine? Pa sad kupujem, nekad sam sijao kad sam imao s kime da radim, sad nemam s kime da ni da sijem, ni nema naroda jednostavno. A koliko su vam stare ove mašine ovdje u radionici? Možda su starije od mene. Evo tu. Ali su i dalje u stanju da mogu da naprave metlu? Kao i penzioner isto. Vi imate 88 godina pa se i dalje bavite ovim poslom. Pa šta bi drugo sad? Da sedim zaludan. A šta ima od toga? Da li se prodaja metli promenila u posljednje vrijeme u odnosu na onaj period kada ste počinjali da radite i... Ja se onda ne bi zamenio ni za koje inostranstvo, kako je ovdje išlo. To je bilo posla i nisi mogao da stigneš da napraviš koliko se proda. Umeće bavljenja ovim zanatom preneo je na svog sina, koji je ovu delatnost proširio i na proizvode od vrbovog pruća. Kada ste napravili svoju prvu metlu? Ja mislim sa svojih 12 godina, možda i pre, ali sa 12, ajde da ne preterujem, sa 12 godina, to je bilo negde 65, to je 13 godina. Eto.
Jeste li kao dečačići često boravili u očevoj radionici za gledajući mašine? Nema tu šta da, da boravim, to je bila obaveza. To je bila obaveza kad se dođe iz škole u radnju. Ručno se radile metle, ručno se šilo, ručno se vezalo, tu nije bilo hoću, neću. To jednostavno je, nemaš drugo, to ti je obaveza. Jel sad proizvodnja metle je olakšana u odnosu na tadašnja vremena? Sad jeste, mada je onda bilo lakše raditi zato što je bilo i radne snage, bilo ljudi koji su hteli da rade. Sad više nema i pored mehanizacije, pored svega više to nema ko da radi. To je tako. Jeste li išli da sadite sirak i da ga posle prerađujete kao sirovinu? Tako da ne. I svoju i tuđu zemlju i po 7-8 hektara je gajeno tu sirka i kupovano po Vojvodini i dovoženo, radilo se mnogo. Koji je proces proizvodnje metle od sirovine do samog produkta? Zasadite sirak, šta se dalje sa njim radi? Pa dalje isto se gaji kao i svaka druga biljka. Mora se prska protiv korova kad dođe da kad dođe da se bere, da se seče, onda se seče. Posle toga se suši, skida se seme i onda ide na klasiranje, pa ide na preradu i tako. Mislim, to je sve... Jedan jako velik postupak. Ma da, ma normalno, mukotrpan posao, isto kao i ovo. Kako ste se vi odlučili da proširite svoju delatnost od proizvodnje metli ka proizvodnji ove drvene galanterije? Pa eto isto sticajem raznih okolnosti što jednostavno je iziskivalo i tržište i nije moglo samo od toga da se u to vreme kad sam ja počeo negde možda, šta ja znam, sam 99. 2000. 2001. tako. Šta ima? Nije moglo od metli samo da se opstane i ja sam, otac je ostao da radi to, ja sam počeo da radim prvo sita, pa smo to izvozili za Italiju godinama. Međutim, u posljednje vreme, u posljednjih 2 godine se i to više ne izvozi, zato što je ta firma koja je tu propala i otišla u stečaj i tako nešto je ostalo i nenaplaćeno, ajde da ne dužim priču. I eto, posle smo malo počeli, proširili to na korpu neku, prvo balone, flaše, balone, oplitanje, pa onda i korpu i eto, tako. Sad čekam što kaže kad će da dođe kraj. Sad trenutno pletete korpu, kako je to pruće? Ovo je vrba, plantažna vrba takozvana, koja se gaji takođe isto kao jednogodišnja, mislim, posadi se višegodišnja je biljka, ali svake godine se seče taj prut. Posle toga se to kuva, skida kora, pa onda ide cepanje, pa čišćenje, pa pletenje, pa lakiranje, pa i eto. S obzirom da ručno pravite tu korpu, koja je njena vrednost? Pa ova korpa tu negde možda 1000, mislim nije možda, nego kad se završi sve ona je 1200 dinara, to je, a ja danas uradim 3 korpe, 4 u vrh glave, kad imam sve pripremljeno, pa vi vidite gde je materijal, gde je čisto ono, ajde, posao radi hobija, ničeg drugog. Samo da nije ova, a bez obzira što je ovo je posao, traženi proizvod, sad, nažalost, više to nema ko da radi, jer je ovo ekološki proizvod, ovo nije ni plastika, i korpu nećete vidjeti na vrbi, nigde zakačen, niti na obali, kao kesu. To je ono što nam je donelo, ovo što nam je donelo. Da li se povećanjem ekološke svesti ljudi sada odlučuju za kupovinu tih proizvoda? Kažem ja jednu izreku, nekad je, da se bukvalno tako izrazim, nekad je seljak nosio korpu, a gospoda kesu, sad je okrenuto. Sad gospoda nosi korpu, a seljak nosi kesu. E tako. Gdje prodajete svoje proizvode? Imate li stalne mušterije? Pa nema tu u tom poslu, nema starih stalnih mušterija, jer vi kupite korpu, jedno vama korpu ne treba narednih 20 godina, to nije jogurt i kifla se kupuje svako jutro.
Držim bukvalno, sad već manje, ranije sam držao mnogo više celu Srbiju. Te letnje vašere, manifestacije razne, recimo, kao što je Smederevska jesen, Vršačka berba, Karlovačka berba, Šljivi jada u Osečini, Obrenovački vašer, Loznica, Petrovac na Mlavi, svojevremeno sam išao. Mislim, cela Srbija, šta da vam kažem. Tovari i teraj. Stvorili ste ime ovde kod nas? Ovde? Da. Iz vaših usta u Božje uši. Pa svi vas uglavnom prepoznaju u ovim na lokalnim vašerima. To jeste, to da, to stoji, to nije da ovaj... Ali... Nažalost, nema to više koda. Niti da... Da li vam neko pomaže u tom poslu? Ovde? Da. U ovome ne. U ovome pomogne mi ženam samo da tu ovo, izvučem ovu trakicu, jer to mi tu ima neka mašinica to, ovaj, što to izvlači. Inače, sve ostalo, šta će, ko će da mi pomogne? Mislila sam, imate li nekog radnika? Ne. Ma kakvi, nema pojma. Nema to više, nema to, to je strašno, mislim. I uopšte držati za nas ovako sitne koji ovo radimo, to je više držati radnika, to je... Radi koliko možeš i šta možeš i to je to. To je najkraće i najjednostavnije. Postoji li u Srbiji još ljudi koji se bave zanatom kao i vi? Pa ima, ali ne mnogo. Vrlo malo. Sarađujete li sa njima? Ono, znamo se kao kolege, sarađujemo, mislim, ono, nešto uzimam od njih, nešto, dopunjavam taj asortiman i tako. Znači, zanat kao i svaki drugi. Ovo je, nema veze, ovo će izumreti, to je gotovo, to nema, to je ostalo još, može se nabroje na prste koliko je još ostalo, a bilo je, to su bile čitave zadruge, to je... rađeno dosta toga, međutim, to je već, omladina je otišla, to više ne interesuje nikog, ti starci, to je sve po 80 godina, 70-80 godina, nema tri čoveka po 40 godina da to rade više, a ispod toga niko, to kakvi, to kad mu... Vidimo u metlarskoj radnji jednog od vaših zetova da je došao dedi da pomogne pri... Došao tu na odmoru je sad i ajde tu malo dedi čisto ono da pomogne, ali nema tu ništa toga kaki. To, jer nema metla, će trebati, mi možemo da pričamo šta hoćemo, metla će uvek trebati, ali više to nema. A to da se radi, to jedan čovjek ne može da radi. To nema pojma. To treba da ima u liniji bar 3-4 radnika, pa nešto da se... Jeste li sami pravili kalupe za te korpe ili... Nisam, to imaju neke opet kolege gore oko Jagodine čuvene. Ljudi koji su radili godinama i onda sam ja to... Oni su mi to napravili, mada mislim nije to... Nikakva nauka, ali jednostavno, to je mnogo jednostavnije, čovjek to napravi za 10-15 evra i ja miran. Kažem šta hoću i to je to. Šta još pravite pored tih korpi? Vidimo ovdje imate i sita. Pa ko mahom korpe, sita, opličem flaše, balone i tako.